Došla ja danas kod komšenice moje, mi smo i najbolje drugarice. Ona poludela peva neku pesmu. Mogu sebi cveće da kupim, skače kao da su joj, rekao, s tebe brane popile mozak, a nju muž ostavio zbog druge. Znaš. Skače, ona mogu sebi cveće, mogu sa sobom da pričam, pa se gleda u ogledalo, pa rekao, jebote, šta, na čemu si? Jesi pila, ko ti je neko bacio crnu magiju? Pa ne, kao ne trebaju nama muškarci, mi smo. Rekao, šta su ovo žene poludele? Rekao, sve nešto pevaju, kupuju same sebi. Što bi kupovala sama sebi cveće? Toliko si učila da kuvaš, plela mu, šila mu, 30 godina ga trpela, smrdljive čarape, rađala troje dece mu izrađala, ušivali te dole, nema šta nisi, mučila se, turpijala mu nokte, prala mu noge, nema šta, i sad na kraju kao, mogu sebi sama cveće! Šta ti je, bre? Ja kažem, ranije si, bar pre njega si bar imala glatke ruke i zategnuto lice. Mogla si sama sebi da bereš cveće ako hoćeš. Ne da kupuješ, nego da bereš. Mogla si da skačeš. Mogla si, možda se pomeriš, išija ste stego, hrapava ti ruka, lice ti palo. Pa sad moraš sebi da kupuješ cveće. Htela, ne htela, moraš da kupuješ. Ne ona, a mogu sebi cve. Znači, kao da su im svrake popila mozak. Šta se ovo događa?